sam brojao smoki, rekli su mi ljudi, a zašto ne bi uzeo kilogram pirinča da brojiš? Pa evo sad ću da počnem. Šalim se. Dobar dan, Milice. Dobar dan. Šta si nam spremila? Šta smo se pripremili danas da snimamo? Sarma od kiselog kupusa. Sarma od kiselog kupusa. Sarma od kiselog kupusa, to je ovo ovdje što piše kiseli kupus, jel' tako? Jes. Aha, okej. Okay. Kako počinjemo? Počinjemo tako što ćemo pirinač da stavimo i da obarimo. Čekaj da prebrojim to, koliko ima tu? Ne, pa nećemo ga spremiti do Vaskrsa. A koliko ima tu pirinča otprilike? Pirinač je dobro očišćen, dodajte malo. Ja ću vratiti pažnju da slučajno nema neko zalutalo zrno crno. Koje nije zdravo, ali ovo je očišćen i lepo je spakovan po 100 grama. Za pola kilograma mesa treba vam 100 grama pirinča. Da polovimo, za pola kilograma mesa 100 grama pirinča. Jeste. Dobro, pošto si to rekla dok je česma radila, pa ne znam da li se snimila. Okej, okay. I šta ćemo sad s ovim? Samo ćemo malo da ga operemo. Znači pravimo sarme. Da se prokuva. Stavljamo da se prokuva. Da, da ne rizikujemo da pirinač... Da palimo na malu ringlu. Da. Kuvamo ga da ne bi rizikovali da se slabije kuva i da nam ostane nekuvan u filu. To jest u sarmu. Dodamo vodu. Znači prvu vodu si prosula da ga malo pročistiš. Da, malo da ga operu. Okej. Okay. I kad barite pirinač, na jednu količinu pirinča dodate dve vode da bi bio lepo. To nisam razumeo. Ako ima 100 grama pirinča, dodate 2 decilitra vode. Aha, tako. Pa ja to moram da pitam. Znači, najjače? Da. Ringlu? Samo da provri par minuta. Samo da vidimo da li sam ja nju upalio. Evo je, upaljena je. Sada ćemo da potopimo luk. Luk? Da. Koliko luka ide? Izvali, koliko mi pravimo sarmi sada, znaš li otprilike? Pa ja mislim da će biti nekih 25 do 30. 25 do 30 sarmi. I luk se lakše ljušti kad se pokvasi. To sam naučio iz jedne od prethodnih naših epizoda. Aha. A zašto sad taj crveni luk? Može i crveni, može i... Znači nije bitno koji luk. Nije. Prvi put mi se dešava da mi je kartica memorijska bila puna. Tako da sam morao ne svojom voljom da prekinem snimanje na minutu. Milica je u tom periodu samo oljuštila još jedan luk i ništa više. Sada ćemo luk da iseckamo. Ok. Ali mi imamo posebnu desu. Pa sad ja gledam, neka posebna specijalna daska, to nije daska, to je lopata, šta je to? To je daska. Da nam olakša sipanje i iseckanog luka u posudu. A gdje taj luk ide? Sada ide u šep. A neće ići u ovaj pirinač? Neće u pirinač se posebno daži. Aha, znači ovaj kako, ono, dinstamo taj luk sad, ne? Jel dinstamo? Dinstamo luk i dodamo meso i začine. Dakle, sitno iseckati luk. Vidite. A to, jel može da se radi u blenderu? Može. Ali ipak blender, kad kuvate čorbe, onda možete blendirati luk. A zašto ne ovako kad pravimo sarmu? Ne iznijeći dosta. Blender ne isecka ovako fino, vidite. Aha. Te kako je fino. E, sad ćemo da vam pokažemo zašto je ova daska dobra. Mhm, dobro. Jaha, pa to je hit. A ovdje ćemo dodati masnoć. Jel treba da se upali ova, ne treba još? Sipamo masnoć. U stvari možete stavljati masnoću koju koristite za pripremanje jela. Mi ćemo sipati sada ulje. Koliko ulja ide ovdje? 1 decilitar. Znači to je 100 grama? Da.
ti to tako, kako bi se reklo, ofrlje. Nije ofrlje, odokativno. Odokativno, jel? I upalimo i nju na najjače. I sad ću ja da se umirišem opet na luk i da počnem ovdje da kukam i da plačem i da vrištim. Da, ali zato ću da jedeš odlično sad. Hoću. Tako da... Hoće li ja da mešam ovo ili ne treba se mešati? Ne treba još. A pirinač već počinje da ključa. On samo 5 minuta ključa i sklonimo ga. Da kupržimo. Neće voda pokipi? Ne može pokipi, manje od pola šerpe ima. Pitam, ja se izvinjavam. Dobro je, popite, ne ispite. Ja ne pitam zbog sebe, jer ja verovatno ne znam da li ću ikada napraviti jedan recept koji sam snimao. Ali pitam zbog ljudi koji će možda da se uhvate našeg snimka i da na osnovu njega naprave recept. Meni nije imalo ništa gore, nego kad pogledam neki recept i on mi stavi ovdje. Da, ovaj recept vam je potrebno, to i to. I pomeša sve i završeno. Mene to teško, meni to naporno. Ja volim ovako, komunikaciju, zdravu priču, pa nam ti objasniš šta još sve može da se uradi, kako se radi, gdje se radi i sve ostalo. Tako. I sad ta specijalna naprava. Da nemamo ovu dasku, sipali bismo u jednu posudu ili skupljali rukama i stavljali u šerpu. Da. Zato ona ima prednost. Dobro. E, sada možemo, treba nam vrela vode. Vrela voda. Dobro. Nema u bokalu vrele vode, ali možeš da da napuniš bokal. Koliko nam treba vrele vode? Jedna litra. Litar. Znači ništa ofrlje. Lep izraz ofrlje. Zato ga i koristim. Odokativno. Odokativno. Evo će da pokipi. Neće. Možemo malo smaliti, što se ti plašiš. Ja se ne plašim, nego kažem samo onako. I sada da se protreži malo luk. Da se izdinsta. Da bude onako staklost. Otvarit ćemo kupusku među vremenu. Veći tanjir. Izvolite, dole su tanjiri. Ovako stidete, odvajate liske od glave, od korena. Šta radimo? Odvajamo liske od korena. Odvajamo liske? Tako se. Aha. Da. Neko ovo skida, a ja ne. Zato kad je nešto veći, krupniji koren, onda može da se skine. Ja to ne skinu zato što je to vitamin i nema potrebe da se višak skida. Kupus ponavljam izuzetno je zdravo. Milice, sad te moram zamoliti da budeš malo glasnija. M radi ovo, M krčka ovo, M ovo uvlači. Moramo malo glasnije da pričamo, da nas čuju i oni sa brda onamo. Šalim se, ali da nas čuju malo. Odvajamo liske od korena i ne skidamo ovo. A zašto to ne skidaš? Zato što je to puno vitamina C. Kiseo kupus je pun vitamina. Aha. I zašto da bacimo? Znači tu žilu ni po tačkom razno ne sklanjati. Možeš jednom da mi pokažeš tu žilu? Tu žilu znači ne sklanjati. Neko voli da je skloni, ali ona je puna vitamina. Dakle, dragi gledoci, YouTube kanala Narkonija, budući posjetioci restorana Srem,
lajkači Facebook stranice Najbolji domaći recepti sa Č. Ovaj, obratite pažnju na ove stvari, jako su bitne, zdrave i samo zdravo možete dobiti kod nas. Zdravo, ludo i veselo. I pokušajte bar dva puta nedeljno da pripremite neko kuvano jelo, da ne biste jeli polupripremljeno. Naravno, ljudi danas mnogo više imaju obaveze nego pre 30 godina. Jer prvo rade od 9 do 5. Pa ako imaju dete, da ga uzme iz škole, iz vrtića, pa to doće kući u 7 uveče, naravno da nema vremena da pravi svaki dan kuvano jelo. To je da. Da se bavi kuvanjem. Ali pokušajte bar dva puta u toku radne nedelje da skuvate. Ova sarma vam je idealna da se skuva za 2-3 dana. Kad se ohladi, spakujete je u frižider i zagrejete po potrebi koliko vam treba za jedan obrok. Hvala na tome. Super ti to ide. Ti kao da si profesionalni kuvar. Ja jesam profesionalni kuvar. Profesionalni kuvar restorana Srem već 25 godina. Srem, a pre toga i pre Srema. U Sremu. Da, isključivo. Koliko dugo već kuvaš, Milice? Pa ime nekih 25 godina, kuvam mnogo više, imam dve odrasle ćerke, tako da sam isključivo pripremala deci kuvana jela. Aha, jesu ti ćerke za udaju? Onako pitam, onako usputno, samo ništa posebno. Pa jedna nije. A jedna nije, a jedna jeste. Jedna jeste, ali... Dobro, dva... pričat ćemo o tome kad ugasimo kameru. Ovaj, sad pričamo o sarmi. To bi bilo to. A šta je sa tim? Znači to ne može. To u ovo previše je mala liska da bismo ubili sarmu. Aha, to ću ja, to može dečje sarmice, mini sarmice. Pa može. To ću ja da pojedem ovako, ja to volim ovako da jedem. Da ti ostavim da, za salatu ili da stavimo u sarmu. Nećemo uvijati sarmu, nego ovaj... Ako ne... A možemo to klot, ja to volim klot da jedem, tako kako jeste. Kao salat. Pa ja, ono, da čeprkam. Evo voda ti je gotova. Može. Vrela voda. Samo da bacimo odavde, da nam se regulira smeće. Dobro. Umeđu vremenu dok smo mi časkali i pravili listove za sarmu od kupusa, luk se dinstao ovoliko, pirinač već se ne vidi, stvorila se ruža, ali dobro. A još izgleda to, ti onaj, to ključalo izgleda kao ruža. To je pena. Pa ta pena, da. Inače, ako imate problema sa stomakom, dijareju, ovo je idealna hrana, posebno ova vodica od pirinča je jako delotvorna, da ne biste pirili... Za dijareju? Da. A gde si ti to naučila? Pa ja imam ovoliko godina koliko imam i svaki dan nešto novo čovek nauči. Okej, okej, samo pitam. To je donja ringla, luk. Ovo je gornje, nju isključujemo. Znači, gasimo pirinač. Koliko smo ga ovo pekli? 7 minuta, 8. Znači, ovo dijareja pomaže. Posebno ta vodica od pirinča. Jer ljudi kad su bolesni ne mogu, ništa im se ne jede. Ovo ako popije jednu šoljicu, osjetit će odmah blagotvorno dejstvo i nestaće, smanjit će im se problem drastično. Okej. Okay. E da, voda je gotova. Da. Vrela voda iz bokala. Izvolite. Pazi, vrelo je. Sada ćemo ovaj kupus da prelijemo sa ovom vrelom vodom. Aha. Da bi izvukao višak soli i kiselosti. Da ne bude baš prejaka prema... Da, to smo radili isto i kad je bio podvarak. Da. Jel beš podvarak? Da, podvarak. Jeste podvarak. Pa zato... Isto smo malo kiselosti izvlačili vrelom vodom. Zato što je malo jača kiselina, ovako ćemo i malo jači ukus bude i onda... I koliko ne... treba da stoji ta kiselina? Ne, jedno 15-20 minuta, no da možete ga potopiti kao i pasulj dan ranije, ako znate da sutra spremate, vi ga potopite u hladnu vodu. Aha, i onda znači ili dan ranije, ili ovako vrela voda 15-20 sključa i onda 15-20 minuta.
i izvući će ovu sol. A šta ćemo da radimo sa tom soli? Da pijemo to kao raso ili kao tuši, kako se to zove ono? Ne. Kao raso, raso se pije, ali ne. To kad... Ovo se prospe? Ovo je kupljen kupus, pripremljen, vi možete piti kad vi kiselite u svom domaćinstvu. I taj raso je izuzetno dobar. Diuretik, čistač creva i treba ga piti u zimsko vreme, pošto se naravno jede jača hrana zimi. Mnogo mesa, sarmi i prebranca. Popijete svaki jednom nedeljno šolju rasole i očistite creva svoja. Bolje nego bilo koji klistir. Da ti kažem jednu stvar, ove lekcije, ove alternativne medicine, to ćemo mi da naplaćujemo. Dragi gledalci, ako vas zanima još lekcije iz alternativne medicine, javite se, 250 eura sat razgovora sa Milicom. Šalim se, Milice, šalim se. U svakom slučaju, dobro, ajde, 150 evra sat razgovora sa Milicom na temu alternativne medicine. Molim vas, pomoći će vam. Ili jednostavno dođite u restoran Srem na Novi Beograd, bulevar Zorana Đinđića, 44A. I dok ručate, ona će vam pričati o alternativnoj medicini. Jel' tako, Milice? Pa pomoći ću ljudima koji žele da pita za neki savjet. Uvijek se i objasni gostu, korisniku usluga, od čega je hrana pripremljena. Ništa ne znači, hoću sarmu. E, čekaj, šta ste, gde si krenula ti? To je mleveno meso. Dobro, i šta sad radi sa mlevenim mesom? Koliko je ovo mlevenog mesa? Pola kilograma. Pola kilograma, pa ti mi zamalo to ubaci tu bez da pitam šta je. Pa meso. Pa dobro, meso, znam da je meso. Znači, pola kilograma mesa i šta sad radiš? Vidite kakav je luk. Kakav je luk? Staklast. Staklast. Pazite da vam ne zagori. Dobro, i sad samo to meso. Polako. Šibneš tu. To je to. Sada ćemo smanjiti malo. Na koliko ćeš da ti smanjimo? Na srednji. Sredina je uvijek idealna u životu. Samo je teško... Na trojku, znači. Postižemo. Evo je trojka. Mene opet uleđa ovaj prozor na minus 200. Pa što nam zatvoriš nekako? Pa ne mogu da zatvorim zato što mi smeta ovaj miris luka. Ne mogu da snimam, ne mogu da dišem. Pa sad ako hoćeš da jedeš stvarno, moraš malo da pretrpiš. Da se normalno, sve to stoji, sve to stoji, ali zato sam otvorio prozor pa me ubi uleđa. Ako hoćeš zdravo da se hraniš. Ja se uvijek zdravo hranim. Ovaj, Burger King, McDonald's i tako... To je zdravo hranim. Dobro. Do duše, to je u ovom vremenu postavljeno i ljudi zdravo hranim. Ljudi se brane da nemaju vremena da kuvaju. Čekaj, Milice, šta sad ti radiš tu? Pusti sad zdravu hranu, ovaj McDonald's. Meso pržimo. Koliko to treba? Jel to treba baš da bude uprženo ili... Pa brzo se to uprži, ne trebamo desetak minuta. Tako, na srednjoj vatri? Jeste, na srednjoj da nam ne pregori, da bude ovako lepo rastresito. Samo da vidimo šta je sa pirinčem, vidite kakav je pirinač. To je sad sutlijaš, malo šećera i može da se jede. Da, jako. I jel mleka. Da? Malo mleka još je. Evo. I šta sad s tim? To ćemo kad završimo prženje mesa da dodamo. Aha, to je ona smesa gotova za sarmu. Ja bi pak malo vatru pojačao. Pa hajde. Da ide to malo brže. Ja bi, ti žuriš, ja sam zaboravio. Ne žurim ja nigde. Ja sam zaboravio. Ja nigde, sad sam na 4,2. Da. Ja nigde ne žurim, nego eto ona je... Pa dobro, uglavnom možemo da im pokažemo i kad se uprži. Da, hoću da im pokažem, nego da jednostavno da to malo onaj... Da ljudi sad ne čekaju dok se to, valjda nam neće zagoreti. Neće, pa zato povremeno se meša, ne mora konstantno, ali stalno. Dovoljno je ovako, sada možemo dobro s njim. Da nam se krčka. Da se krčka, tako, ništa, pravimo pauzu. Da. Okej, okay. Pravimo pauzu i javljamo se kad bude malo zaprženo sve ovo. Malo je potamnelo, sad ću malo da ga promešam, ja sam.
na moju odgovornost. Vidi se da je sad postalo tamnije. Prži se. Krčka se. Ovo je smesa inače za sarmu. I javljamo se kad Milica opet sedne za radno mjesto. Stane za radno mjesto. E, nakon 5 minuta prženja, otprilike, na nekoj trojici, sad gasimo ovo. Dobilo je boju koju treba, rekla je Milica. Sad će se ona pridružiti našem timu alternativnih medicinara. Šalim se, našem timu kuvara. I dalje ne znam šta će da radi. Sve u svemu, ovo je sad brown. Dakle, sad će ovo da zgrebem ovako sa ivica. Nezgodno levom snimati, desnom mešati. Milice? Viber. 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 Vidite Viber. Kako je lepo prženo meso, rastresito. Zbog čega je važno da bude rastresito. Sada dodamo slatku papriku. Mlevenu papriku. Vidjet ćemo da li je to dovoljno. Dodat ćemo opet bosiljak. Uvijek nešto podvlačimo. Znači to je proizvoljno, jel? Jeste, po ukusu dodati. Ne, na to da sad meriš na 2 grama ili 3. Šta je to? To je biber. To je to. Znači papriku, bosiljak i biber od začina si dodala i sad naravno vegeta. Jednu kašičicu. Velika. Malu kašičicu. Pa to ti ima više tu. Ovo ćemo promešati. Da ujednačimo. Sada idemo na pirinač. Na sutlijaš skuvani. Možda bolje sve. Dobro, evo ovako. Pažljivo, sve je vrelo. I pirinač. I mes. Inače u sarmu možete dodati sušenog mesa, bilo kojeg, da li svinjsko, da li ovčije, goveđe. Mnogo je lep kiseo kupus sa sušenim mesom. Kad slažete, možete iseckati pa propržite sa lukom ili kako slažete sarmu, između sarme stavite... A mi pokazujemo samo osnovni sastojak, a vi po želji dodajte, pravite... Kako hoćete, znači možete i malo pršute da dodate, ili slanine. Ili ovčetine sušene. To je sad smesa za sarmu. Da. Ona se sada prohladila, ovo je vrelo, ne možemo smotati sarmu. Jedno desetak minuta da prohladi i to je to. Ostaje nam da... Da savijemo sarme. Da savijemo sarme i stavimo na pečenje. I uvijek dodajte nešto svoje što volite. Svi kuvari su došli do recepata za jela, svako je nešto svoje dodao. A šta bi ti svoje dodala? Pa ja recimo u kiseli kupus uvijek dodajem ove, inače jako puno stavljam eteričnih bilja. Zato što pomaže kod varenja i poboljšava ukus. Ne padne vam teško, neko ima problem sa želucem. Ako ima nane, bosiljka u jelu, daleko manjih problema ćete imati. A volite to jelo i ne možete da ga jedete zbog zdravstvenih problema, stavite samo nanu ili bosiljak ili ruzmarin i pola brige vam je otišlo. Dobro. Valjda će neko poslušati. Ostavite komentare. Ovdje dole ostavite komentar
Da li vam se dopada naš način? Da li vam se dopada i ovo, da li ste vi nešto dodali vaše u sve to? A ja bih još da pitam Milicu, šta je ovo crno ovde? A to je posebna vrsta paradajza i mogu da vam kažem da je jako ukusan. Kakav je to paradajz? Nezreo? On je zreo, nego takva je sorta. Postoji žuti paradajz, postoji crveni, postoji čeri, a ovo je... To je crni paradajz. Tako, dobro, samo sam onako usputno pitao, pošto kod tebe stalno vidim nešto ovaj čudno. Da, te neke papahaje, te neke one papaje, te manga, te liči, te... Papahaja. E, ovo je sada spremno za hladnje. Jesmo mi ugasili ove ringle, jesmo? Mi smo ugasili ringle i sad to tako treba koliko da stoji da se hladi? Samo malo da se prohladi, da možemo da savijemo sad. Aha, znači pravimo sad pauzu, da. Par minuta, dok se ovo ne ohladi. Naravno. Ok, hvala lepo. Meso, to jest ova smesa, se ohladila. Pekač zemljani je pripremljen. Inače, ne mora da bude pekač, može da bude klasična tepsija, šerpa... Šta već imate u kući. Dobro. Sljedeći korak je... Da odsedimo kupuse od ove tople vode. Kako ćete ga odsediti, uopšte nije bitno. Ako imate ove specijalne naprave, sedite tako, ako nemate... Slamčicom i izvucite se. Ma ne, stavi se poklopac ili stavi se ovako ruku i... Dobro, pa dobro. Pa valjda su dosta shvatili da se ja šalim, Milice. Ili? Pa verovatno. Aj, pa da. To su dvoji prijatelji. Ovo si spremila salatu za mene posle za ručak. Jest. Šta sad radiš? Sada ćemo sipati malo masnoće na dno. Eto. I sada krećemo da savijemo sarmu. Znači, ajde. Možda ti je zgodnije s ove strane. Verovatno ti smetam opet tu. Pa idealno je. Vidite. Tako. To je to. Stavite meso. I ovo uradite. I samo je izrolati. Nije bitno na koji način, ono? Ne. Evo, vidite kako je to jedno. Sarma broj 1. Ajde da brojimo sarme. Dobro, može. Moja ih mama broji, samo da znaš. Pa ja ih izbrojim. Mislim, ne znam zašto, ali ih i u kući ja brojim. U restoranu u redu što brojim, da znam koliko imam pripremljenih kocija. A reci mi, u restoranu kad praviš sarme i kad su na meniju dnevnom. Da. Šta postavljaš, koliko sarmi ide, šta ide u sarmu, kako idu sarme? Ja sam kod tebe jeo neke zelene sarme. A to su sarmice od zelja. Ovaj fil je bitan. Sa ovim filom, ovom smesom, luka, mesa, masnoće, začina, punite i paprike, sveže ili zamrzivača, zelje, blitvu. Sarma je odlična, samo što zelje i blitvu treba da potopite isto u vrelu vodu kad operete, da se malo ovako omekša. Kupus je kiseljenjem umekšao, a zelenić mora malo sa vrelom vodom. Znači, možda... A mesa isto može proizvoljno da se stavlja u te sarmi, pošto vidim ti stavljaš otprilike jednu kutlaču mesa. Da, kašika ili kutlač. Najidealnije jedna kašika, ako je veća liska, stavit ćemo malo više. Aha. Vidite. Da. I kupus je odličan, da sam ja iznenađena. Inače, ja pripremam u restoranu svoj kiseli kupus. Dakle, još jedna prednost da dođete u restoran da probate sarme. I salatu od kiselog kupusa. Dobro. Naravno, za sarme valjalo bi se najaviti, jer nisu svaki dan na meniju. Nisu svaki dan. Svaki dan se menje asortiman jela. Zato i kažem, restoran Srem, Novi Beograd, najavite se, nazovite restoransrem.com, proverite broj telefona, nazovite, pitajte kad ima sarma na meniju, a siguran sam da će vam Milica izaći u susret i reći, pa možete doći sutra. Da, no možete i naručiti za kada. Ja imam moje neke goste koji za praznike naruče po jedno 15 porcija sarmi i odnesu kuće pripremljenu sarmu. Da.
kuvano, sve gotovo, pečeno. Da. Ti si čak i nekima slave pripremala, kompletne ručkove za slave. Pripremam. Imam jednog dragog, divnog gosta, prijatelja, koji svake godine mu pripremim slavu za Sveti Nikola, a on isključivo posne se slavu sprema. Mm-hmm. Tako da od slatkiša, ribe, priloga, salata, toplih, hladnih. A kad si pomenula već ribu, mogli smo neku ribu da spremamo? Pa mogli smo. Ha? Ima dobar recept za ribu. Koji? Šta predlažeš? Kad budemo... Šta predlažeš da probamo da snimamo? Bilo koju vrstu ribe možemo uzeti i pripremiti. Uh-huh. Da li je to šaran, som ili neka morska riba, ne, nije bitno. Bitno je jesti ribu bar dva puta nedeljno. To nam svi savjetuju zbog omega masti. Ja opet idem na ishranu. I na zdravlje. Da, pa zato i jedemo. Da bismo bili zdravi. Iako znamo, nađemo umerenost u ishrani, u načinu života, bit ćemo zdravi. Ja jedem da porastem. Da. Te kako je jednostavno složiti sad. Da, to mislim da bih mogao i ja da uradim. A može. Hoćeš ti da snimaš da ja to malo radim? E pa moram da operem ruku. Šalim se, neću da to radim. Vidite. E, sad sam zaboravio da brojim. E, izbraćemo kad popunimo dno. Ajde. O, ta je velika liska. Ovo je malo velika, mi ćemo da stavimo malo više fila. To jest, neko kaže fil, neko kaže smesa, ali ovo meso pripremljeno. I da bi nam bile jednake sarme, onda ih malo više urolate kad su veće liske. Vidite, sad ja imam neke mini, neke veće, a najidealnije su ove srednje. To uopšte nije strašno. Svaka će se pojesti, ja to znam. Bitan je način pripreme. I, inače, sarma je najlepša kad se uredni krčka i zapeče. Vidite, ovo je velika liska. Vama će biti jednostavnije ovako da uradite, da biste imali ujednačene, iste veličine sarme. Vidite? Odličan je kupus, vrlo sam iznenađena. Za industrijski kupus? Da. Baš je divan, jer ne, nije onaj debele one liske koje ne mogu ovako da se saviju. Tako da probajte za salatu, kupite glavicu kupusa i onda vidite da li su mu lepe tanke liske i možete pripremati sarmu. A za podvorak vam nije važno da li je deblja liska ili... I onako manje. Se secka. I onako se svecke i... To je jednostavno. Mnogi misle, jao, kako ću da ih smotam, rasući mi se neće. To je to. Velika. A možete i da sečete na pola lisku. Ako imate, ja sad samo da vidim koliko imam. Ja ću imati dovoljno fila koliko imam liske, a vi ako imate manju glavicu kupusa, vi možete ovako na pola i od jedne napraviti dve. Dobro. I u sarmu je odlična proja, to je hleb od kukuruznog brašna. Kako, uz sarmu? Da. Aha. Da se jede, ja recimo kad jedem podvarak ili sarmu sebi, kad pripremam, ja obavezno napravim hleb od kukuruznog brašna i on se jednostavno pravi. Ako želite, mogu da vam dam recept. Pa neka ostave ljudi u komentaru, ako žele neki recept, ako imaju neku želju, neka ostave komentar. Rado ćemo pokušati da izađemo u susret. Inače, u sarmu vrlo često se servira baren ili bareni krompir. Što znači bareni krompir? Skuvan krompir. Skuvan krompir. Skuva se, možete i u ljusci da ga kuvate, možete i da ga oljuštite, pa da ga skuvate i servirate i onda ne morate meso da jedete ili jedete krompir. Ne morate hleb da jedete krompir. Da.
Hoće nam biti to knap? Hoće, izgleda. Da smo uzeli dobru glavicu kupusa. Dva, tri, četiri. Četiri, to je to. Evo, ipak ćemo ovo iseći u slučaju da nam bude viška mesa, znači da, i da bi vam pokazala kako da podelite. Znači sad imamo dve liske napravljene. Dve liske. Od jedne napravili dve jedne veće. Da, i uvijek tako kad ste na kraju vi ovo uradite da vam ne ostane. A i ako vam ostane fil, ništa nije strašno, pospite ga po sarmi. Ovo samo preko ovoga? Da, dopašće vam se. E šta ćemo sad kad nema više mesta tu? Sad može malo dozgo? Idemo gore. A može to, jel? Sad ćemo još tu još može bar dve da stane. Dole, sad ću da ih uguraš ono? Da ih složim. Ko sardine u konzervi. Kako je jednostavno. Ali kupus je odlično. Vidite. Ima još mesta, sam vi tu ne vidite. Šta ne vidimo? Sve vidimo. Koliko ima mesta u ovdje. Aha. Jel ono što ih bolje stisnete? Da se guraju. Bolje ih složite, one ne mogu da šetaju po pekaču dok se krčkaju. Zato se oni ovako i dobro slažu. Vidite. Tamo se malo, potamo se ti desna, tamo, tako. Tako, imamo još mesta za dve sarme, a ja mislim da nam je to. Pa i nemaš više ni kupusa. Imam, pa napravim ja kupus. Evo, opet će nam trebati da podelimo lisku. Znači ovako, ajte da vama bude jednostavnije da naučite. I nemojte da se plašite kad delite, sad moje. Lepo umotate i neće niko ni znati da je na polovini liske. Da. Vidite? Sve gledamo, sve vidimo, sve pratimo. Vidite. Vidite kako... A je li treba ringla da se predgreje možda ili nešto? Ne, ovo ide u pečnicu. Pa mislim to, pečnica da se predgreje. Može, a ne mora. Može i ne mora. Uglavnom, nama da bi napravili ovako dobru sarmu, sama priprema traje nekih 40 minuta. Ne treba vam više. Još ako ste vični u kuhinji, imašte i za manje. I naravno, sad jedno sat vremena ide u pečnicu. Da. Sat vremena. U rernu, pa ćete proveriti, videti. Možda vam je dobar špored, možda vam je slabiji, pa malo duže. Ali... E, sad ide jedna mala sarmičica. Jedna mala mini. To meso u suštini proprženo, to može i sad ovako da se jede, da, tako? Da, naravno može. Pa za paste ljudi pripremaju. E, eto ga. To je to. Posljednja liska je izvađena, velika. Ćemo jednu veliku da napravimo od ozgo, kao ruža. Da stavimo na sredinu. Može. Jelu je bitan kupus. I on dobije tako lep ukus. Mom starijem sinu je bitno meso. Pa dobro, on je dečak još. On kupus daje tati. E sada, ovdje sipamo 1 dl vode.
ne treba prelivati sarmu, bolje da je dodate vode ako volite da bude u više safte. A zašto, zašto sad ta voda, izvini? Moramo da prelijemo sarmu i da urednu, da ne bude suva. Aha. Sad ćemo dodati još malo mlevene za paprike. E, jao. Preko toga svega. Da, preko toga i malo još bosiljka. Možete staviti i lovar. U ovoj kuhinji nema lovara, a ja koristim ono što imam. Aha. E, to je to. Uključimo rernu ili pećnicu. Dakle, ovo može i u tepsi, može u, u svemu. Ne mora ovaj pekač da bude. I ne mora da se peče u rerni. Može i u šerpi. I jedino ako kuvate na šporetu, obavezno stavite preko jedan tanjer. Da on ne počne da se... Odlazi. Kako u šporetu? Na šporetu? Na šporetu ako peče. Aha, bez poklopca nego tanjer preko. Tanjer jedan preko stavite da se one ne odmotaju, ne... Rasture. Aha. A u redni smo... A ove neće da se rasture? Ne, ove u redni neće. Dobro. Eto, upalili smo rernu na gore-dole, na 200 stepeni, je li tako? Tvojih 200 stepeni, popularni. Evo ga. Ćemo vidjeti, možda ćemo smanjiti kasnije. Ovo nije vruće. Možemo samo da... danas počinu. I čekamo. I sad koliko još ovdje unutra? Pa jednu. 30 minuta minimum. Pratit ćemo. Pratit ćemo situaciju. Javljamo se kasnije opet. Prijatno. Prijatno. Stigli smo do kraja. Mi smo samo jednom otvarali da vidimo ovaj, šta se tačno dešava, da li je gotova, ali na 40 minuta kasnije Milica je spremna da vadi sarmu. Da. Čekaj, tako. Oho. A znaš šta smo zaboravili? Šta? Da ih brojimo. Pa dobro, možemo i sad. Da ih brojimo. Samo trenutak. Kako se krčkaju. Kako se krčkaju. To je to. To je to. Hoćemo da brojimo. Ajde da ih brojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Naravno, meni kao majstoru je nestalo baterije, pa sad brojimo još jednom. Stigli smo do 12 i stala je baterija. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25, 26. 26 sarmi. E, dobro, to je to. Hvala lepo, restoran Srem. Novi Beograd, posetite nas, dođite da probate Milicine sarme, lajkujte nas na Fejsu, najbolji domaći recepti sa Č, onaj, restoranstrem.com, stigni.net, budite uz nas. Hvala lepo, Milice, družimo se. Opet, ako Boga. Ćao! I ja, to je to. To je to. Hvala ti. Molim, uživajte, pokušajte da napravite, ako ne uspe prvi put, vi budite uporni pa ponovo. Hoće. Ali nema razloga da vam ne uspe recept. I obavezno nam ostavite komentar. Hvala lepo, čao. Prijetno.